dan i da će poći raširenih krila u tople krajeve gde je nekad bila. Čak je i veverica usnila na tlem, progleda kaput ako da nije njen. Srebrna, žuta, siva sve do repa, nikada nije bila tako lepa. Svaka sanja bojama zanese, evo nas stiše i dolazi jesen, a šuma bliska kupa se u zlatu i tiho peva jesenju sonatu. Svaka sanja bojama zanese, evo nas stiše i dolazi jesen, a šuma bliska kupa se u zlatu i tiho peva jesenju sonatu. Šuma bliska kupa se u zlatu. Ja sam njih, broj koji? Ove ljute su po 350 700. Uzmi, treba da pređavam gazu, nećem sigurno. Zadnji moment. Koliko je sarma? 500 dinara jednu porciju. Jedna porcija 500 dinara. Porcije dve.
sarma? 3 u jednoj porciji, 600 dinara. A za nim je poszła mama. Ostał jest samo jęcaj, u gryczki platina. Serca profitnością powinien podjęty dobrowolniczy zdrowiem lądnarstwu, rozpoczętową sprawowym Strane domaće čuvane palinske, biomedene, biopreparate, 100 godina tradicije, kvaliteta mjesta, poznati travar socijalnog statusnog struka, sada Paprike slatke, ljute. Evo tu ima paprika, hoće ići može kod ove što ja znam. A jadna sam ja. A šta će miševina jedini? Ne, jadni. Thank you.
Hvala.